Vremenske prilike koje nas prate od oktobra meseca pa i ranije nisu pogodovale nekim poljoprivrednim radovima, a ponajviše nicanju pšenice, koja posejana u suvu zemlju nije mogla da iznikne na vreme, pa smo o tom problemu porazgovarali sa ljudima iz poljoprivredne stručne službe Zrenjanina. Imali smo, da kažem, u neku ruku i povoljne uslove za setvu i setva je obavljena u optimalnom roku. Više od 90% površine posejano u optimalnom roku, a kompletna površina od 50.000 hektara u regionu Srednjeg Banata je posejana do kraja oktobra. Što nije uvek uobičajna situacija, često tu bude godina sa novembarskom setvom i bili smo zadovoljni jer smo postigli tada jedan od bitnih preduslova za postizanje dobrih, visokih i prinosa. Međutim, nedostatak padavina uslovilo je da seme miruje. Seme nije moglo da se pokrene, nije se pokvasio ni taj setveni sloj od nekoliko santimetara, tako da je seme mirovalo sve do momenta dok nije palo 20 do 25 litara kiše po kvadratnom metru negde u drugoj polovini novembra meseca. Međutim, tada su ograničavajući faktor postale temperature i seme počelo da klije, ali to teklo veoma sporo, minimalna temperatura, inače za klijanje semena negde 1 stepen, ali to traje i traje. I seme da bi naklijalo treba da prikupi nekih 50-60 stepeni. Ono je to nakupilo do nove godine, do početka januara i sve pšenice su bile naklijale, što opet je, da kažem, moramo biti zadovoljni u takvim uslovima i tada, evo, do pre nedelju dana smo imali samo 30% ponikle pšenice. Pšenica u ovoj fazi sa dva lista je prilično neotporna na niske temperature, sve dok ne formira čvor bokorenja koji će omogućiti veću otpornost, istakla je Zorica Rajačić i naglasila. Međutim, situacija se ove nedelje promenila, temperature su bile više i pšenica je nakupila ostatak temperature za nicanje i sada već imamo da je ponikla na 80-90% površina. Tako da bi bilo dobro da trenutno nemamo neke ekstremno niske temperature, da pšenica ojača ili ukoliko imamo da to bude pod snegom. Sneg koji smo imali je bio od velike koristi, je štitio mlade useve, a i popravio je rezervu vlage u zemljište za nastupajući neki predvegetacijski period. Još uvek smo u deficitu sa padavinama, ali nadamo se da će se to popraviti u narednom periodu. Poljoprivrednicima sad ostaje da samo očekuju povoljnije vremenske uslove, kao i više temperature, a što se tiče nekog sljedećeg koraka i same prihrane biljke, važno je poslušati savete agronoma. U januaru mnogi poljoprivrednici već razmišljaju o prihrani useva, međutim ove godine je to malo drugačija situacija, ne treba žuriti sa prihranom, savet je da se sačeka, pre svega tek su ponikli usevi, hrana koja je data u jesenjem periodu nije potrošena, tako da ćemo sačekati malo razvojnu fazu i pre februara meseca ne treba uopšte da razmišljaju o prihrani, bilo bi poželjno da se prihrane pogotovo ove godine obavi u dva navrata, a mi ćemo shodno razvojnoj fazi useva, vremenskim prilikama i analizama koje budemo radili na sadržaj pristupačnog azota u zemljištu davati dalje preporuke. U celoj priče najviše su nezadovoljni i zabrinuti poljoprivrednici koji strahuju da rod neće biti najbolji, a da pomoć od države neće dobiti. Suvo je bilo i ne znam da li možemo išta da očekujemo. Bilo je par godina kad su bili takve godine, kad je dosta kasno nikla pšenica i sve, prinos je bio negde oko 3 tone po jutru, sad ova godina, ako bude proleće kako treba, sunčano s padavinama, da nema nekog sad i dalje mraza, suvog, bez dalje nekih padavina ili snega, bit će veoma kritično. Pa za ne daj Bože od države ne verujem da možemo da očekujemo pomoć. Nisu nam dali ni što se tiče ovih nekih podsticaja u čistom ratarstvu, u vezi nafte, u vezi bilo čeg drugo. Razmišljaju su čak da nam ukinu i te subvencije koje su i dalje, da kažem, jako male i sve to, ali ne očekujem nikakvu pomoć. Osim da vadimo ono naše malo novca što još imamo ili krediti pa da nastavljamo opet. Kako je sljedeći korak za pšenicu? Šta treba da uradite?
Pa za pšenicu po nama iskustvo od starijih i koliko pričamo tu sa prijateljima, drugarima i sa službama, trebalo bi se čekati da se vidi još za mesec dana šta će uraditi ona sama, kako će se još razbukoriti, pošto ona je tek se pojavila, nema bokora, nema ništa, tek je izašla, kako da kažem, iz zemlje, tako da sačekat ćemo tamo kraj februara, početak marta da vidimo kako to izgleda, pa ćemo onda ići sa nekom prihranom, ali ne u nekoj velikoj količini, nego iz dva puta po manje, pa nadamo se da će nešto uraditi. Kratak osvrt, gospodin Seležan napravio je i na licitaciju državnog zemljišta. Dosta je to smanjeno zbog same restitucije, zbog prava preče na zakup koje se daje stočarima i drugima, tako da mi ima zemlje nešto u našem regionu, ali to je jako malo. U budućnost poljoprivrede, pa, za neke velike ratare i neke velike korporacije verujemo, ali za nas male, teško. Sušan oktobar učinio je da pšenica, iako posejana u optimalnom roku, nije mogla da iznikne na vreme, a sadašnje vremenske prilike ne dozvoljavaju njen dalji rast. Stoga nam prestoji da sačekamo da vreme učini svoje kako bi se i agrotehničke mere koje slede mogle primenjivati.